Gospodine Miloviću, pre svega dobrodošlica na Zlatibor, eto i ove godine Zlatibor baza za njegovu prvu fazu priprema fudbalera Crvene zvezde. Pa hajmo za početak na standardno da kažemo kakav je ekipna rada za ovih 7 dana ako se ne varam koliko ćete boraviti. Pa evo, hvala na dobrodošlici, drago mi da smo došli ponovo i prošle godine smo bili ovde. Stvarno uslovi su fenomenalni i izabrali smo za prvi deo pripremno obavimo ovde i ovde ćemo boraviti do četvrtka, što znači da nemamo baš puno vremena i iz tog razloga smo pokušali da to kratko vreme što imamo najkvalitetnije negde i odradimo. I mislim da što se tiče samih treninga i uopšte ove faze, akcenat će biti na fizičkoj pripremi, apsolutno, tako da to je ono što nas u ovom trenutku interesuje. Kakva je situacija sa igračkim kadrom, koliko sam razumio, pojedini igrači su imali produženo odsustvo, da li su sada svi ovde neki drugi? Pa tu su, to sve ide po planu, tako da očekujemo, priključi nam si Melek, polako pridošli se dolaze od ovih igrača, sigurno rekli smo da je živa stvar što se tiče pripremnog perioda. Klub i sportskih sektor radi to na najbolji mogući način, tako da ćemo da vidimo, očekujemo dolazak i ostalih igrača. Ono što je za sad, što je sigurno, očekujemo dolazak Bena, on treba 16. da se priključi iz razloga što je igrao za svoju reprezentaciju i posle završetka prvenstva, tako da je u principu sve pod kontrolom. Rekli ste mi već i prošle godine ne volite da komentarišete eventualne dolaske i odlaske, ali možemo li pomenuti, na klubskom sajtu se dosta govorilo da bi mogao Stojković da se priključi ekipi ovdje na Zlatiboru? Pa nemojte, znate šta, možemo da pričamo nešto što se bude dogodilo, znate, neki put ne treba pričati nešto što se nije dogodilo, ja to ne volim da pričam, kad se bude dogodilo, onda o tome možemo i da pričamo. I možemo li reći, utakmice su planirane za tu završnu fazu priprema za Austriju, ovde na Zlatiboru, da li će se nešto odigravati? Pa mislim da je zakazana jedna utakmica 20. ćemo igrati sa jednom reprezentacijom regije Zlatiborske kao i prošle godine, čisto da imamo tu neku utakmicu, eto, čisto malo da igrači izađe iz ovog klišeja, tako da to bi bilo za sada. Mislim da ni to, ne znam koliko je to sigurno, ali jednostavno ono što je glavno što se tiče samih utakmica je planirano za Austriju. Hvala vam naravno i mnogo sreće dalje. Hvala i vama i vašim gledaocima. Svako dobro.